kontakt ponovno. Luda glava koda spava, samo ti si ona prava. Ne znam, uzmem mi kap. Šta mi? Vrati mi, vrati mi! Šta je ovo, ljudi? Te bra, svi vidio ovo? Svi vidio ovo? Ne, ne, pomiri nju, udarila na mene, ba, Toni. E bra, udarila me žena. Vrati mi stvari! E bra, udarila me, ja sam uzela cijeli po šubaru. Znači, ja sam uzela cijeli po šubaru. Tu je problem. Ne, ne, ne diram nju. Ovdje je c***. Dve bolestnice, svaki sastanak mora se da upropasti. Pokitao si ručku sam sebi. Ti sad. Evo ti ga uzmi. Pomeri je tamo kralju, nemaš ten krevet. Uzeo mi moje stvar. Ne, ja sam uzeo Filipa. Ne, ti si uzeo moje stvar. Ja sam uzeo Filipa. Ti znaš da je to moje. Filipe, izvoli, vrati mi. Ne, bre, odala me nogom u jaj, čisto mi ide. Znači, da li je neko video, da li nije video, znači... Filipe! Sa mnom onako. Vrati mi moj šubar, umolim te odmah. Uzmi iz glave, brate. Odmah mi je vrati. Daj šubaru, brate. Druži, odmah mi je vrati. Udarla me nogom u jaja, s tobom nema ništa. Vrati mi šubaru, Filipe, odmah. Čekam pismo i to je to, pokidala mi je. Ne, ovo je pokida. Završena sva priča. Odmah mi, Filipe, vrati šubar. Ne zanima me, druže, ni ona, ni ti. Uzeli mi posteljinu. Daj meni šuburovu pa uzmi posteljinu. Ne zanima me. Dobro, boli mi kurac. Filipe, ja za tebi dao. Ti si prvi započeo, brate. Uzimaš mi šuburovu, znaš gdje je njena tebi. Te, brate, ti sam uzela mi kap. Pa te, brate, prvi si uzao, jeba ti bežiš. Dobro, udarila me, brate, udarila me. Pa, brate, šta kenjaš i ti sad, brate? Kome sam ja uzao? Pa uzao si meni, znaš gdje je njena. Otku znam ja da njena mi se borila. A znaš, jebote, Miljane, brate. Druže, udarila me. Jezga, šubare. Neću stavim Mirču u stranu, brate. Boli me kurac, brate. Ne bude li bio. I opet. Boli me kurac. I opet. Tebra ima pet šubara u kući. Zna da je njena, i ti, Jackson, ne seri. A, nije znao. Nosio je tri šubare pre ovog. Debra. Nemoj braniš, nosio si tri šubare. Debra ni zna, brate. Zna. Znaju svi. Jesi ga šutnulo u jaja sad? Jesi ga šutnulo u jaja? Puši k***a! Vrati mi stvar! Samo nek mi ne prilazi, opakvi glavu nek mi ne prilazi. Samo nek mi ne prilazi. Vrati mi stvar moju! Nemoj da se zalećeš na mene, nemoj mi prilazi. Vrati mi šubaru moju! Ne, u životu. Vrati mi šubaru! Dobro, uzeo šubaru. Šubare od Lizice! Molim zadrugu da hitno kazni za krađu stvari privatnih. Saška, je li još... Ja ne znam kako... Ne znam kako smije Natalji da me šutne, da verujem. A kaže ovo kapa kao nije njegova. To stoji, to stoji. To stoji, ali iz čista mira zapušta. Pa, brati, ja o tome pričam. Aj, dođe ti nabijem. Uzima meni njenu, brate, da meni nešto boli mene kurac. Jelena, uzeti je šubaru, ali si ga šutnula u jaje tebe. Ne možeš za to da šutiraš u jaje. Šta, Saša? U Japankama ga šutnula u jaje, ako da je... Aj, šutni me u jaja tebra. U, jeste, vidim, pao je dole. A što ti ne kradeš moje stvari? Aj, nemojte zajebavati. Što ti ne kradeš ničije stvari? Ne, nemam ništa proti tebe. A što ti ne kradeš ničije stvari? Nemam ništa proti tebe. Pitan te, što ti ne kradeš ničije stvari? Ima pik na meni, krade moje stvari. Da me šutneš u jaja, polomio bi ti nos. Pa da ti meni ukradeš šubaru, isto bi to uradio. Šutnula bi mu jaja. Da, da mi ukradeš šubaru, isto bi te šutnula. On se izmakao, pa sam ga šutnula između nogu, a šutnula bi ga u jaja, samo da se nismo. Da me šutneš u jaja, šutnu bi tu glavu. Pa super. Ja ti kažem, ukradi mi stvar, šutnut ću ti. Neću. Ako uspem. Agresivna si, bre, Jelena, bre. Ne, ja tuđe ne diram. Krađu ne trpim. Šta sam ja kome ukrala? Nebitno, budi lopov, ti si agresivna. Što, budi lopov, ti to opravdaš krađu. Dobro, brate, u reality, u nekaj... Ej, na ulici, aj probaj dok kradeš nekog. Oborio bi ti, neko nabao bi ti nožem. Nemoj da se deriš. Kad znam da sam upravo. E, stani, nemoj da se družuješ sa mnom. Jelena, što okričiš leđa sad? Idem da tražim šubaru. Slušaj, u pismu ne piše da ne sve se krade, piše da ne sve da se udara. Vrati mi šubaru. Vratiš da se udare, viš da nešta sve što god hoće.
Iću, brate, na Ne vratiš mi Šubaru, sve stvari će ti završiti u jezoru. Sačka, koje pojice s njemovim stvarima? Pa ne znam, pitaj tamo Fiću, zna on. Ja sam u to ne... Filipe! Filipe! U pismu, Anđela je došla i rekla da će biti kazna za oduzimanje lične imovine i za uništavanje. Gde su to njegove stvari, Filipe? Otko znam, brate. Sad niko ne zna. Filipe, ako sam tebi dao, tebi očekujem da mi je vratiš. A šta treba raditi, sad se pobije s tim? Tražimo da ti vrati. Pa ja sam mu tražio, neće da, brate. Pa ja ne znam, reši problem. Ja sam je tebi dao. Zato me njeraš to meni uzima, brate, sa meni njenu stvar, šta ću mu kažem? Samo je tebi da... Debra, aj mi daj to da ja vratim, pa ti uzimaj stvari i bacaj. Nemojte meni da mešaš tu vaša sranja. Evo, ja te molim kao brata da mi daš... Druže, pocepala mi je kad mi uši onaj neseser. Debra, da mi da ja nje vratim... Nisam mu pocepala, otao mi iz ruke. Neću, ba, to li vište, ja sam uzao. Otao mi iz ruke. Neću, brate, pokidala mi... Iz ruke mi je otao. Ja sam tebe uzao neću stvari i taj tebe smara, brate. Debra, pocepala mi neću stvari, nabela me nogom u jaja. Debra, zašto nisam čekao da je vrati, pa ti uzimaj i bacaj raš toči. Ja sam uzao tebe, druže, ona zatla se udarila me. Druže, ja uzao tebe, Šubara, ti vrati. Kaj igra, nema udaranja. Nema ni krađe, rekla je Anđela lepo. Kradite tuđe stvari, pa ćete odbijeti od bilo što rara. Uzela mi je kapu, posteljinu mi bacila, pocepala mi ovo. Ne, još uvijek je kod mene. Šta? Još uvijek je kod mene, još uvijek nisam bacila. A ću ti baciti sve stvari. Uče mi ovo po zemlji, slobodno baci. Sve ću ti baciti. Ja bi bacio, baci. Bacio si ti moje stvari na pod. Baci mi slobodno. Slobodno bi baci. Ja ti kažem baci. Vrati mi Šubar Udoriću to opet. Vrati mi Šubar Udoriću to opet. Aj udari me. Aj me udari. Hoćeš lana? Hoću. Aj, udari me, jebote. Hajde, uđi samo unutra, mokra mi kosa. Ja. Udari me, ima pravo da ti vratim. Aj, udari me. Udari me. Evo, udari me. Udari me, slobodno. Pa ne mogu obezbeđenja. Čim se skloni obezbeđenje, kad mi ne vratiš Šubaru, udarit ću te. Čim ode obezbeđenje, ne vratiš mi Šubaru od lisice. Što je normalno. A to mi je poklon da vidiš. Neće mi izbasak udari ako je vratim. Sveš kao 100%. Ja ti garantujem, ako me udari... Zadruga će kažnjavati uništavanje lične imovine. Ja sam živo biće. Ja sam, vidi, ja imam svoje. Neka me udari, neka me udarila me jednom, nisam me vratio, neka udari ponovo. Beži od mene. Ja ću je vratiti. Zadruga, beži od mene. Završena svaka priča, da mi je na oko ispala. Beži od mene i te neću da pošli. Ništa od nje uzao nisam. Pocepala mi stvari, uzao sam od Filipa. Ne mislim fizički, opet ću ti baciti stvari. Molim? Skloni mi se, ne unosi mi se u lice. Ja jedem. Ne mlati tu. Unosiš te meni u lice. Pa nemoj. Ko si ti da ti se neko ne unosi u lice? Niko nema prava, niko me na pamet da se unosi u lice. Ko si bre ti? Stripovala si se mnogo. Bacio mi je sve stvari, sad ću njegovu. Neće nikad da je takve. Takve li mi ovo? Okinut ću joj glavu. Dobre, evo ću da sedem dok ostavi, tu on je bezbran. Debra, ne interesuje... Čim on ode, lepo je stigo. Ja smara da ja vratim Šubaru. Uništavanje lične imovine će biti... Ja tebi nisam prišao, nisam te udario, nisam nikak pojel. Ja da dam nekom nešto, da mu neko uzme, ja bih ga smarao da mi vratite. Ja tebe razumem. Pa sada Filipe, ja sam tebi dao, ti ako mi ne vratiš, ja sam tebi, tvoje stvari, ti kad si... Dobra, uzmi moje stvari, ajde, uzmi moje stvari. Čekaj Filipe, čekaj polako, samo sekund, kad sam ja polila tvoj krevet slučaj, ti si rekao, Jelena, sledeći put, budeš li polila moj krevet, ja ću tvoj. Jesi rekao to? Da, da. I kako sad ja prelazim požan, kad ti nećeš u njega da uzmeš moje stvari? Kako da mu uzmem? Lep. Kako? Da mu uzmeš, on je ovdje stavio. Kako da mu uzmem, ajde, objasnim. Lepo da mu uzmem. Lepo da mu uzmeš, meni obezbeđenje ne dam mu priču. Kako da mu uzmeš? Ne znam, meni obezbeđenje ne dam mu priču. A šta meni će da mu priču? Pa onda mi reci gdje su njegove stvari. Otkud znam gdje su mu stvari, brate, u garderoberu ima 20 polica od... Pokidala mi ovo govno. Oto iz moje ruke, sami pokidao sebi. Kaže ona, Honzo Jarkovan, udarit ću tebe. Pokrio. Mislim je to. Slobodno sam utakljeno. To je neki, ma ne znam koji će da pokriva ili pokriva. Da. Kaže, i tvoje ću stvari opet da bacim, kaže. Filipa kralju, nemam veze da mu dobro. Pa ne mogu da mi uništavaju stvari, viš. Šta se ti je trebao ovo da bacim?
E, brat, koji tebi problem praviš? Meni praviš problem, brate. Jer si meni uzao, brate, to ne njoj, brate. Malo da te nerviram. Alo. Ja mu kažem, vratio te. Alo. Pa radiš o ovome što mi kaže narkoman. Pa nemoj da mi vratiš, ovo je tebi neću da se ser. Ja ću da je ostao. Jelena, žali što gledaš, ja nismo odsvađen. Ja sam uzao Filipa. Ti znaš da je moje! Sve je ovako na podi lomila, nakit. Ali ima 10 šubara. Niko je nije kazio, ni pismo nije bilo. Oči, ja znam da je tvoja šubara. A što si bežao kad se teo da ti uzme? Ja bežao. Da, bežao. Bežao si. Dobro si znao da je moje nosila za mi prošlu nedelju. Da, imaš 10 šubara. A meni sad kaže, ponovo ću da ti bacim. Pa si ljubomoran, jer ti kući nemaš ni jedu, nemaš pare da kupiš šubaru. Ovo šu jedan. Nije, 89.000 je bila jako. Devr se privilegija ne mogu da pa. Ženo moja, najslađi ovaj... Da ti žene ima šubaru i bundu, ne bi uzimao moj. Budala mi. Jesi ti realan, Slob? Jeli? Tako ja mislim da si ti javo ložiš rakiju. Da. Je li realno to što pričaš? Da. Je li realno? Ukrao mi je šubaru od Lizice. Otkud vam možda znat, tvoja šubara je sklonica od mog kreva. Koja je moja poklon od mog dečka. Neću, jer lupaš gluposti. Pokojno. Zašto imaš pik posljednjih 5 dana? Šta sam ti uradio? Videla. Pa što ga sad niste zadržali? Ne, sad stvarno idem na vrat. Njega niste zadržali, sad neću. To, to, to će da popravim ovo. To je to, idemo! Kući, sluš, kaput! E, ja sam ti jebao. Viš se pocijepu zbog moje stvari. Njega niste zadržali, ja ne sam jebao da se približi. Ja ne sam da mu se približim, pa šta mu? Evo, njega puštite da pobegne na meni dele. Pored vas trojice mi je uzeo iz ruke šumar. Okani me se. Ne si se. Okani me. Eto, nek se razboli, sad još više. Pored vas trojice on meni otme. Ne si se. A ja njemu ne sam da se približim od volo 200 kila. To mi je pokon, Saška. Pored njih trojice on meni otio. Ja njemu kad se približim, oni mene drže. Aj, ovo pored njih trojice. Sva trojica treba se dobi otkad. Sva trojica jebem ti obezbeđenje. Kad meni bio, ne bih po 5 minuta. Aj, smiri se. A sad pored njih trojice on meni otme. On meni otme, nesecar. Pored njih trojice. Aj, smiri se. Džabe obezbeđenje. Jebem ti obezbeđenje, običku materi. Pored njih trojice! Pored njih trojice on meni otme! A pored njih trojice ja ne znam njemu da priđem! Znači, čuvaju muškarca od mene, pored njih trojice, on meni uzme, on meni otme, pored njih trojice, pored njih trojice, on meni otme. Jedno je kačke, jedno je šumar od Ližice, najbolje. Ja se šalim s tobom, onda se šalim i vratim. Nisam uzao od nje, Miki! Uzao od Filipa! Ukrao je! Neseni ne prilazi! Filip je rekao vrati do njemu! Kad ti mene kutaš kile kačke, čubaru, sve pa ti je! Pa i on se zezna! Pa i on se zezna! I ti mene i vređaš i sva što kažeš! Pa i on ju vređa i on njega! Sve isto, sve isto! Ti si meni skila kačke 100 puta! Ali ja tebi, ti mene vređaš! Ti mene vređaš! I malo pre šta si mi rekao tamo... To je isto kao kad je Saška mene uzela kačke! Baš je tako isto! I majicu, i jaknu i sve! I majicu, kad si mu uzela jaknu, nisi htjela da vratiti. Ja sam ti je oprala, lepo i vratila. Da, si uzela bez pitanja, ja te rekao vratiti. Nije, ti si rekao mogu uzeti. Rekao si možeš uzeti da nosiš. Nije tačno. Razio sam da vratiš na kraju. Jeste, tačno.
sve isto kao kad je Saška meni uzela kačke, majicu, jaknu, se sjećate tih scena? Je bilo bezbeđenje? Jesu šmekeri, je jebu ceo dan. Pa znamo i mi, braće, da jebemo, druže. Kako je bilo dok ste vi mene jebale ceo dan danas? Što? Pa ti ne poštuješ sastanak, apsolutno. Jedan krađe debil, pored trojice iz obezbeđenja, on meni oteo, pored njih trojice. A ja kad se približim, njemu ništa. A viš kako si zloban. Evo i ti se smeješ, evo i Saška. Pa ne, smešan si mi ti. Ne, smešan mi je on. Pored njih trojice. Ti si smešan, kao neko dete. Pa šta ti to znači? A šta vama znači? A zloban si. A zloban si. Zato što sediš... Svači mi jedan da vam zapam. I ti učutkuješ. Ti samo učutkuješ nas. Ti samo učutkuješ nas. Smeju, meni su držali. A kad je on došao meni da otme, pustili su ga. Ti si njemu mošnice uvrnula. Ne, ne, kad su oni su poslije došli. Onda čovjek još da pravi djece. Ne, ne. Nek pravi njegova stvar i tako može idiote da izvede na put sama. Koji kradu poput njega. Evo koji mi je primjer. Evo, lopovčina jedna. Žena mu nikad nije videla šubaru i budu u životu. Da niko ne vide, ne da prođe pored tebe sad stvari. Nisam, ili lopove! Kad ti neko ukrade. Kad se uzme, ti ne znaš, pa to sakriješ nekome. Ne, to je lopove. Ne, lopove kad ukradeš i ne vratiš. Ne, ne povratio bi ti. Čovjek onda probu kad... Nisam ovdje uzo... I Filip je rekao, vrati Jelenino je. On zna da je moja šubar. Otkud ja znam? Traži kvalifikaciju, Miljana. Ti si dojavno realiti, a poslušat ćete reo. Ne, nego njihov, pored njih, ja njemu nisam smela da uzmanjava sajt. Traži da obezbeđenje dobije otkaz. A pored njih, jer meni dobio otkaz, svoje... Zakopa još tri porodice, malo ti zakopa. Pored njih, trojice, on meni otkaz. Traži da dobije otkaz, da njihova mala deca i žena kuće ostanu bez plate. Da ma njihova deca i žene ostanu bez plate. Traži da dobije otkaz. Pa kad su nesposobni. Malo vas da tovari. Ako njih trojice ne mogu da ga zadrže, da mi priđe, onda su nesposobni. Pored njih trojice i on je oko nešto. Nije on tebe napao fizički, ti si njega. Oni su njega čuvali od tebe. Kako da si mu vrnula mošnice? Ja sam držala... Nemoj samo moje mošnice. Ja sam držala nesese. Milja nima četvora deca, ja nemam ni jedno. Pored njih, rekao si da ne možeš. Pored njih trojice... Tebe deca ne interesuju, ti kažeš ne možeš. Pored njih trojice, on je oko nesese. Svoj. On je pored njih trojice oteo svoj neseser, ali svoj neseser. Ja pored njih trojice ne mogu da dođem do njega. Još smrdi iz usta jako, mora da se odavim. Mazu, tjelo jedno. To je jedno što umeš da kažeš. A viš kako, a jebete mene ceo dan. A kad se neko našali s vama, ona viska. To nije šala. Meni su ovde uništene stvari. I on nije prvi rijajte. I meni žici. Od Farme 5. Od Farme 5. A šta ti meni rekao? Materijalna žici su. Šta si ti meni rekao kad sam ti platilo? Šta si mi svašta rekao? Matora, ne znaš sve šta se dešava. Sediš ovde. E, pa zna, ali...